Čudan neki trougao. Edis Fetić Edo je dopratio Draganu Mitar do izolacije gde je ona provela noć. Zadrugar je na sve načine pokušavao da poljubi zadrugarku, ali ga je ona odbila. U tom momentu je pored njih prošao Vladimir Tomović, a Mitrova se sve vreme smeškala i stidljivo oborila pogled. Lepo vas je videti, rekao je Tomović u prolazu. Mitrova nije želela da se poljubi sa Edom jer se do pre nekoliko trenutaka ljubila sa Tomovićem. Edis je sve vreme ispitivao da li želi da ga poljubi, na što mu je ona potvrdno odgovorila, ali želi da prođe određeno vreme. Zbog čega je ovako postupila Dragana Mitar posle priznanja da voli Edisa Fetića pred punim crnim stolom, ostaje da vidimo, a ako vi možda znate odgovor, napišite nam u komentarima u komentar sekciji. Spornu situaciju možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.